Ja sam Angelina Milosavljević, imam 18 godina i iz Beograda sam ovde. Podiže mi sve to što mi radiš sad, ti nisi s ovog sveta, moj si tajni kralj, moj geto, moje drogirano leto. Pa iskreno, jako je zanimljivo. Ja dosta volim kamere, sad ću zvučim kao narcis, ali jako volim to da sam u centru pažnje, da me stalo neko snima, slika, tako da baš je lepo. I meni dobro je, dok u oči gledamo se kao životinje. Evo ovako, imam jednu molbu za tebe. Stani. Dobro. Stani, izaberi jednu tačku. Evo. Tako, smiri se i otpevaj nam nešto što voliš. Ali ne šetkaj levo desno, udahni i otpevaj nam nešto čemu mi je znači dobro. Uspori runde, neću da ga psujem, neću da ga psujem. Uspori runde, samo neka čuje, živa je i tu je. A ne čuju me više čak ni bube iz tog malog stana. Okej, pa ono što bi potencijalno hteo da vidim u sledećem krugu sam video sada, ono nekako moja preporuka za tebe za u buduće da se kao malo smiriš, da više razmišljaš o tome kako pevaš, a da manje se tražiš po sceni, lutaš, da se više koncentriš na pevanje, da na pevanju više radiš. Eto, to je to. Ti imaš neki jako, jako čudan, naprasli glas i imaš neku emociju, imaš neko ludilo u sebi. Pa drago mi je što me Nataša pohvalila onako od neke osobe koja je uspešna, da čujem tako lep komentar, baš mi znači. Malo mi je žao zbog svog nastupa što nije malo bolje ispao, ali dobro. Prijavit ću se i sledeća godina, pa vidjet ću.